Ćao ljudi, ja sam Michael i zbog mene pola Srbije misli da se u Hrvatskoj kaktus kaže pustinjsko bockalo. Ćao, ja sam Mimi i ja sam najpraćenija hrvatska tiktokerica u ovoj zgradi, definitivno. A ja drugi. Ne, realno, a ja sam drugi. Vi danas gledate naš kviz i danas ćete saznati koliko smo iskreni. Da li tiktokeri na Balkanu mogu da pariraju stranim tiktokerima? Yeah. Mogu, sigurno. Pa zato što ja sam domaći tiktoker, ja im parim. Prodala si se. Prodala sam se, da. Prodala sam se, ali ja mislim da da, zato što oni svi imaju neki svoj džiri, svoj naglasak. Recimo, ja pričam na engleskom i mene ljudi, puno ljudi prati zbog naglaska, jer im je jako fora, im je šta imam neki balkanski akcent. To im je jako zanimljivo. A ja mislim da na Balkanu ima i dosta nekih ideja i neki balkanski humor. Ne, ja mislim da je naš jezik jednostavno efektivniji kad radimo tipa POV videe ili skečeve. Možeš više onako i efektivnije nekog dotaknuti sa našim psovkama balkanskim, jer smo naravno Balkanci, nego što to oni u Americi mogu. Kod njih je to malo više cringe. Objasnio s cringe-om. Da li je YouTube pao zaborav zbog TikToka? Da smo rekli. Ne. No. Ne, zato što na TikToku ljudi sad gledaju videe koji su 3 do 5 minuta, a na YouTubeu gledaju videe koji su recimo po sat vremena, neke crime storije ili neke malo duže videe, tako da samo se zamijenilo. Malo. Ne, ja mislim da nije pao uopšte, nego samo ti YouTuberi su se nakupili mnogo para. Tipa, vidio sam da Čoda vozi Porschea, brate, i zašto bi sad ja snimao video ako imam Porsche? Samo se to dogodilo. I vozio sam se u tom Porscheu jednom. To ću staviti u opis profila na Instagramu. Da li vam je TikTok promenio život? Yes. Ja danas sjedim ovdje isključivo radi TikToka i jako sam zahvalan na tome. I mislim da će TikTok tek da napreduje, tek treba da doživi svoj pik neki. Da, meni definitivno, zato što sam prije TikToka radila samo uredske poslove, dala sam otkaz u marketingu zbog tog TikToka. Tako da, meni je sigurno promijenio život na bolje. A mislim da... Realno isplatilo se. Isplatilo Realno. Se, definitivno se isplatilo. Da li Barbie Afrika može da parira Mimi na TikToku? No, sorry Barbie. Ali ne zato što ne radimo istu stvar. Uopće ne može parirati zato što ja radim šminku, da. A ona radi neki svoj kontent, tako da mislim da mi nismo usporedive iz tog razloga. No, ona pleše, ona ima one neke skečeve, ona se samo šminka više manje. Mislim, 99% tvoj kontenta je šminkanje. Da. Tako da, no, sorry Barbie. Jej! Jupi! Morao sam. Da li vam je TikTok doneo mnoge neobavezne veze? Neobavezne veze? Veze. Ajde, diži to sada. Ajde. To kao značenje veze, kao ljubavno. Da, samo ti digni to. Ajde. Šta tebi no? No. Čekaj, da li sam ja bio u vezi zbog TikToka? A dobro, bio sam na kratko. Bio si u odnos. Bio sam na kratko, ali onda su sve te devojke kao, a ti si TikToker, još si Hrvat u BG-u, slobodan. Ne mogu ja biti sa tobom. Ja sam dečko od povjerenja. Ne možete biti takvi. Da. Snapchat cure, javite se. Ja nemam Snapchat. U opisu profila, obavezno javljanje. Meni ne zna što sam bila u vezi 5 godina, tako da. Možda bude. I došla u BG, više nije u vezi. Objasnila. Ne može. Objasnila. Da li ste nedavno imali vezu na noć? Kao one night stand. A šta ti mene sad? Ne, pa mora ja to jesam. Papiti. Idem po festivalima i volim, preferiram. Šta da kažem? Brate. Ljubavnik, to je veliki ljubavnik. Ali Andrija je kriv zbog toga. Vaj, da, ti si kriv, zato što ti si me naučio ovakvom životu. Mhm, da. Ja ne, ja samo meditiram. E, pa Andrija je rekao da bi bio u vezi, ali je sprečen, zato što voli K. I on me naučio to. Voli K. Neću ja biti prost, pa da moraju da bluruju ljudi. Ne. Mora bluru. Bip. Da li ste ljubomorni u vezi? No. Mislim da sam zato prekinula sa bivšim dečkom jer on htio da bude malo ljubomornija i da bude malo više onako ženstvena, ali ja sam zapravo onako u srcu muškarac. No, ja nisam ljubomoran uopće. S mene tiče, idi, bog te ne znam, u LA i radi šta god hoćeš, varaj me, ali da ja to ne znam. Da, ako ne znam, ako it's saznam, all good. It's ako all saznam, good. Sorry, onda but... si glup, onda si glup. Onda, pa ako sa, pa... Ako saznam da me vara, odmah je gotovo. Da, gotovo jer ali si glup. Ti me varaj, ako ja ne znam, slobodno. To. Realno. Da li proveravate partnerov telefon?
novu. Ne, uz jednu iznimku kad sam saznala da me vara. Tu sam to saznala. Znači, proverila si. Jer je bio moj mobitel. Kako je lik s tvog telefona pisao s drugom ribom? Jer sam mu dala svoj mobitel za suradnju. Objasnila? Objasnila. Ne, ja ne proveravam, zato jer ni nemam partnera. A ne verujem ni da ću ga imati uskoro. Da li ste nekada prevarili partnera? No. Trebala sam. A šta sve, ljudi? Kao da sam ja sad neki tu najgori. Ne, pa ozbiljno. Ja da mi se svidi neka druga devojka dok sam u vezi... Ne, on stvarno ne bi prevario. On će samo ostaviti. Ne, pa ja da sam s devojkom 8 godina i da dođem na neki nastup, nešto, bilo šta, da mi se svidi neka druga devojka s kojom želim nešto, iste sekunde bi nazvao tu devojku i bio bi fazon. Pošten čovjek. Poprosti. Ali tipa, ako je Lores, nju ne bi nikad prevario. Ona mi je baš lijepa. Jel ona ima 18? Dobro, onda je u redu. Lores, molim te. Dodaj na Snapchat. Dodala na Snapchat. Kakav Snapchat, da? Snapchat. Da li ste imali neku blamantnu situaciju sa festivala? Sa festivala? Šta? Kažem, ne. Ne, ja jesam. Ja sigurno jesam. Ne. Krivo. Pa bili smo sad nedavno na festivalu i dođe do miskomunikacije gdje bi trebalo da se bude sve ono profi. Tipa, čovjek nam javi da možemo da budemo kao u backstage, bla, bla, da dođemo. Mi dođemo i lik me gurne, baš kao agresivno. On je glavni organizator. Znači, kažeš, ej, ne možeš biti ovdje, molim te tu, pa ću te ja nazvati kad smeš doći. Čovjek me gurno, hvala ti, brate. Ja sam imala jednu zdravstvenu poteškoću. malo sam previše pila, ali ja nisam onako klasično, znate da mi je zlo i to. Ja sam samo pala u nesvijest pa sam morala iznijeti. Da. Ona je objasnila na jednom festivalu. Da. Imala sam. Možda izađe vlog jedan. Jedan vlog. Imam vlog toga, tako da, eto. Da li vas je Vajvaj nervirao na zajedničkim putovanjima? Hvala ti na onom kauču, brate. Bili smo sad na nekom festivalu gdje smo bili smješteni u... Svako ima svoju sobu. Ja i Andrija smo završili da imamo kauč, Andrija. Znaš, kada imamo kauč, snalazimo se bratski. A ne da ja dođem i da tamo spava neka devojka i sad Michael mora da bude budan do 8 ujutro i da pije, jer ti radiš nešto. Njemu je to jako teško palo. On inače, da, ti on ne preferira alkohol, ali tad si morao. Tad sam morao. Nije zašao 24 sata. Bio sam u bazenu 24 sata. Jer je Andrija objasnio u krevetu. Mene nije živcirao. Meni je Andrija bio baš low key. Bio mi je najdraži kad smo plakali skupa. E da, plakali smo. I Andrija je ona. Plakali smo, koliko smo? Jedno 3 sata. Baš je bilo lijepo. Letu, da. Panjković nas je odveo iz restorana jer smo počeli plakati u restoranu, pa je baš bila scena. Dobro, idemo dalje. Idemo dalje. Ja nisam pička. Da li ste se zaljubili u prethodnom periodu? Ne. U prethodnom periodu od zadnjih 5 godina. Ne, pa ja se nisam zaljubio, ne znam. Nezaljubljiv je. Nezaljubljiv sam, ne vjerujem. Čeka pravu devojku. Ne vjerujem više nikome, ne znam. Tako se osjećam. Ovo je baš bilo tužno. Ovo je bilo tužno. Devojke, molim vas, nemojte više. Ne mogu. Da li vam je neko slomio srce? Yes. Uf. Ne, bila je jedna dobra devojka koju sam upoznao i bio sam spreman uraditi sve zbog nje, otići u Zagreb nazad, vratiti dozvolu, sve uraditi, vratiti se u Beograd i biti tu samo radi tebe. Onda sam dobio snimak kako se ljubi sa drugim devojkama i likovima za koje znam da nisu moralne. A gle, mene, ja sam prekinula s dečkom nakon 5 godina, tako da mislim da je moje malo gore. Da, tvoje malo gore. Moje malo gore. Mislim da sam malo pobjedila. You wasted your time, nema veze. No time wasted, no. Never. Ovo je bio naš kviz, nadamo se da ste uživali. Vidimo se u nekoj od sljedećih emisija. Lajkujte ovaj video, šerujte i subscribeujte. Za 10 godina dobrog života.